Jesu, bila dva različita polovremena, ali trebalo je dati gola. Ja ću biti znatno kraći od svog kolege. Nešin, jeste, mi danas očigledno da nismo pronalazili put do protivničkog gola, pogotovo u prvom polovremenu. Prvi 15 minuta mislim da smo dobro igrali. Imali smo, pamtite, u 5-6 minutu jedan odličan centar šut Matejića, gde je Lukas glavom sutirao dobro, međutim golman je odbranio. Da kažem, tih 15 minuta možda smo bili bolji. Oni su posle pametnom igrom nekako neutralisali, zahvaljujući nama, jednostavno mi nismo bili svoji danas, to je očigledno. Uspevali da osujete svaki naš napad, bili su strpljivi, postigli su gol. U drugom polovremenu dogovor je bio da krenemo agresivnije na njihovu polovinu, što i jesmo uradili. Generalno igrali smo dobro. Ja u drugom polovremenu ne mogu da zamerim ništa svojim igračima. Stvorili smo na 1-0 za njih i dva zicara. Nismo uspeli da damo, to sledi analiza, da kažemo, od ponedeljka, šta smo i gde propustili što tiče i završnog pasa i same završnice. I tako to bude u fudbalu. Ipak je ekipa Balkanska jedna dobra ekipa gde uvek morate više od 100% date da bi ih dobili, iskusna ekipa. E sad, drugi, treći gol je već, mislim, svaka čast, ekipa je sasvim zasluženo pobedila. Ali ste pokušavali, otvorili ste se i... Malte ne smo sve karte bacili na napad i otuda i primjena dva, rekao bih, kiks gola. Mora se dalje. Mora se dalje, tako je. Možda će još u nekoj utakmici još neko od vašeg rivala zastati kao što ste vi, ili neće, to ne znamo, ali pratit ćemo. Ovako, ja da kažem što uvek i pominjem, znači mi kad smo ušli u ovoj sezoni, znači nije nama bio baš 100% cilj biti prvi. Hteli smo da se takmičimo, videli smo da možemo, videli smo da dobro radimo, evo na kraju krajeva do pre dva kola smo čak i bili i prvi. Da ne komentarišem prošlo nedeljni poraz u Kladovu, sad znači definitivno mi nećemo zbog toga da padamo. Mi igramo svaku utakmicu da, i ja kažem ponovo, veliki uspeh, gledat ćemo da budemo kotirani prva tri mesta, što je bio jedan veliki uspeh za ovu ekipu. E sad, ako se ukaže šansa, naravno, sigurno ćemo probati da budemo prvi. I čestitam na zaista fair, korektnoj. To je vredno pomena, tako je. Pošteno igri sa ove strane. Tako, utakmica malte ne bez možda jedan ili dva, da kažem, neka gruba starta, ali to je fudbal. Znači, bez provokacija, sa strane, unutra, mislim da je bilo sve. Sve je bilo čisto. Vojene, idemo dalje. Idemo.